Zapam je Epic Bad Squad i dobrodošli u moj novi video i sada sam upravo kupao gašu, nisam mogla da snimim. Ćao! A evo ga, nećete moći da verujete, evo od sunca. Evo, ovo je gaša, a ovo je šarenko. Epa, gaša za ovako izgleda. Ovo je Fatty. A gaša ovako izgleda, gledajte kakav je. Gledajte samo kakav je. Ovo ovako izgleda zato što je kupan. Sad sa šamponom, super, znači... on nije dugodlaka mačka, ali nije ni kratkodlaka, on je srednja. Dao sam mu tabletu protiv parazita, polovinu jer nema 4 kile, dao sam mu. Sad sam ga kupao i pa mislim da će da bude zdrav. Pa normalno da će. Kupao sam ga, dao sam mu tabletu protiv parazita. To je to. I evo, Fifi, ti reci nešto. Ali eto, kao i uvijek, I'm out. Čekaj. Samo da pokažem mog malog bebea. Gaša, imaš ti nešto da izjaviš? Gaša, imaš ti nešto da izjaviš?